Što se tiče rada odseka za sanitarni nadzor Pirotskog okruga u trećem kvartalu 2019. godine, gledano ukupno, izvršeno je ukupno 326 pregleda, od toga 296 redovnih, 23 kontrolna i 7 vanrednih pregleda. Gledano po mesecima, u julu mesecu smo gledali hotele, motele, odnosno smeštajne kapacitete, zatim objekte sporta i rekreacije, teretane, igrališta, bazene, kupališta i objekte vodosnabdevanja u gradu. U avgustu mesecu kontrolisali smo promet sladoleda, kako u poslastičarima, tako i u kafićima koji imaju u prodaji sladoled. Uzeto je ukupno 95 brisa i svi su bili ispravni. Proizvodnja predmeta opšte upotrebe je takođe kontrolisana u avgustu mesecu, zatim škole, krajem avgusta kada su počele sa radom, promet flaširane vode i promet namirnica van poslovnih prostorija, to je bilo kontrola na vašaru. U septembru mesecu kontrolisali smo brze hrane, takođe sa brisevima na proveru higijene. Uzeto je 41 bris sa ruku, od toga 3 bilo neispravno, i 164 brisa sa radnih površina, svi su bili ispravni. Takođe smo kontrolisali obdaništa, odnosno smeštajne kapacitete, u zdravstvu, privatne ordinacije, laboratorije i preduzetnike koji rade DDD usluge. U trgovinama smo kontrolisali dijetetske proizvode i dečju hranu. Što se tiče prekršajnih naloga, imamo ih 4 za ova 3 meseca i 11 prekršajnih prijava je podnešeno.